I gde ste ljudi, šta se radi, šta ima, ja sam Leđo sa kanala Đorđe M13, dobrodošli u novi video. Ljudi, današnji video je malo drugačiji, danas radim info mog kanala, odnosno update mog kanala. Tako da ljudi, hajdemo na YouTube. Znači, kao što već znate, nije me bilo neko vreme, imao sam neke obaveze, što zbog škole, što zbog nekih još drugih obaveza, nešto privatno, tako da nisam baš mnogo streamovao, nisam baš često izbacivao video klipove i tako to. Vidite, zadnji stream bio je pre dve nedelje, klip još pre mesec dana, tako da eto, nije baš šta sad da se radi, bit će, ja obećavam da će biti malo više streamova i više klipova u nekom narednom periodu, pa će onda ponovo doći period gde ću ponovo imati nekih važnih obaveza i nekih važnih zadataka, tako da ću morati tada ponovo malo da smanjim aktivnost na kanalu, ali onda kada sve to prođe, krećemo jako, gledat ću da izbacujem barem 3-4 puta, da streamujem barem 3-4 puta u toku nedelje, da izbacujem aktivnije klipove. Trenutno smo sada na 2377 subscribera, tako da eto, ja sam obećao da kada dođemo do 3000 subscribera, da ću da ubacim facecam i da će to biti specijal za 3000 subscribera, znači ubacit ću svoj facecam, do tada ću uzeti neku dobru Logitech kameru, ja se nadam, dok mi dođemo do 3000 subscribera, uzet ću kamericu i sve će biti full, bit će onda i dosta drugačijeg kontenta, bit će svega, vidjet ćete, samo polako guramo do 3K. Tako da, a ono zbog čega sam ja danas napravio ovaj klip i zbog čega ste vi sada ovde, jeste da uradim update kanala, zbog toga što sam u moj računar ubacio dve nove komponente. Prva je, kupio sam, šta ću ja u studiju, jebote, suša. Jebote, studio i proha. Prilagodite ka... Ujebote, plavilo. Evo ga, u osnovne podatke. Znači, prva od komponenti koju sam ja uzeo jeste 16 GB RAM-a DDR4 na 2400 MHz. Tako da sada, na ovih 8, dodao sam još 16 GB, tako da sada imam 24 gigabajta RAM-a DDR4 2400 MHz. Tako da sada ovde kucamo 24 gigabajta. Što se tiče druge komponente koju sam ugradio u moj računar, to je ni manje ni više nego vodeno hlađenje. Vodeno hlađenje je jedno od skupljih, a to je Cooler Master Master Liquid 240, jedna od boljih vodenih hlađenja. Svi znamo da je Cooler Master jedan od vodećih brendova kod nas, tako da odlučio sam se da uzmem njihovo vodeno hlađenje i evo sada ćemo ovde da upišemo vodeno 240. To je to. Da vidimo da li još nešto imamo da izmenimo, to je otprilike to, standardno Nvidia 1050 Ti i petica 7400, ASRock, ne znam točno ni koja je ASRock, ali ono, 1151 je ono ležište za procesor i sve to, tako da, više nemam 18 godina, sada imam pa preko 19, 19 i po. Ako neko napiše, moj te pipo jede mi govna je. Psych! That's the wrong number! Sušuti. 19 godina, znači uskoro ljudi sušuti majice. WTF. Tako da sada ovde stavljamo da imam 19 godina, update kanala smo uradili, možemo to da save-ujemo. Tako da eto, grmimo ka 3000 subscribera i onda ubacujem facecam, bit će drugačijeg kontenta, bit će češćih streamova, češćih klipova, ako ne, možda tad krenem i daily da probam. Tako da eto, to je otprilike to što se tiče ovog videa. Naravno, imate ovde i link mog Instagram profila,
možete i tu da me zapratite da vidite ranije moj facecam, kao da ga ovdje ne vidite, bravo. Tako da, zapratite me i na Instagramu, Đorđe Milenković 13, mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Mi smo danas radili update my channel, vidimo se u sljedećem klipu, a do tada imate jedan veliki, veliki pozdrav.